obećao sam, dragi gledalci, da ćemo imati blagovremeno izveštavanje kada su naši koridori u pitanju i mislim da smo možda praktično jedini medij koji se na ovaj način posvećuje ovoj priči. Pored mene je tu gospodin Damir Okanović, koji će također sa svoje strane da nam prokomentariše iz tog nekog bezbednosnog aspekta koliko je sve ovo važno, a da ne kažem da ova kičma, naša kičma našeg razvoja, kičma ove države koja će sada da se proteže bukvalno tamo od mađarske granice sve do granice sa Makedonijom, odnosno sa Bugarskom, a kad pričamo o koridorima 11, tamo negde sve Preljina, kako to beše, Ljig, Preljina i tako dalje, sve to za nepunih godinu dana, negde do marta meseca sljedeće godine, sve će biti praktično gotovo i to je, evo, vi gledamo sad ovdje i pišu neke deonice, neka mi bude oprošteno, ne znam tamo da vam kažem, znam da je ovo koridor 75 i evo pišu vam to, ali pogledajte kako to izgleda i to, boga mi, iz ovog drona, snimljeno iz vazduha. Gospodine Okanoviću, kako vi gledate na ovu priču? Pa sa velikim zadovoljstvom. Najvažniji su najvredniji ljudski životi. Tamo gdje vi izgradite autoput, gdje imate fizički razvojene kolovozne trake, tu je drastično smanjena mogućnost za saobraćajne nezgode. Dakle, autoputevi su najbezbednije saobraćajnice, što imamo više autoputeva, to ćemo manje stradati. Pogotovo je dobro što ćemo, nadam se, uskoro zameniti tu čuvenu Ibarsku magistralu, odnosno deonicu do Čačka. Ja samo da kažem, izvinjam se, samo da kažem da su ovo vrlo ekskluzivni snimci, juče su nam poslati, zahvaljujem se i našoj saradnici i novinarki Mirjani Pavlovića, kao i direktoru koridora, gospodinu Dmitru Đureviću i celoj ekipi Koridora Srbije, zaista svaka čast momci i devojke na ovom trudu, jer sam dobio uveravanja, a i vidimo konačno. Pogledajte kako to izgleda. Izgleda neverovatno, fascinantno izgleda, pogotovo ovi snimci. Zaista je to lepo vidjeti i ovi prizori su nešto na što nismo, nažalost, navikli. Evo pogledajte, ovo se prvi put vidi, ja mislim, sada. Dobili smo dozvolu da to emitujemo i uz veliko zadovoljstvo da to i činimo, naravno. Nešo, pa putevi su isto što i krvni sudovi u ljudskom telu. Ako su nam dobri krvni sudovi, dobar nam je organizam. Tamo gde krvni sudovi nisu dobri, gde kapilari nisu dobri, taj deo tela nam izumire. A to možemo da vidimo, nažalost, u nekim delovima Srbije gde je putna infrastruktura zapostavljena, gde nisu građeni putevi, tu prosto ljudi se odselili, sela umiru i slično. Ako imamo dobru saobraćajnu infrastrukturu, onda imamo dobru i zdravu državu. Tako da su ovo zaista jako lepi prizori i zaista ne znam kome ne prije da vidi nešto ovako. To je da, ako gledate i ako mislite da se to negde događa, negde, ne znam, u Australiji, recimo, ne, nije, evo ovdje se događa na našem tlu, ovo vijuga kroz našu zemlju, uskoro će ovuda da tutnje vozila i onda naravno taj ekonomski faktor. Sva ova mesta i levo i desno od autoputa će jednostavno da se preporode, pogotovo jug Srbije, a boga mi i prihod od naplate putarine će biti fantastičan i evo o tome se već priča. Pogledajte kako ovo izgleda. Dakle, zaista hvala puno što smo dobili mogućnost da prikažemo evo vrlo ekskluzivno ove snimke na našoj televiziji. Ovo gledamo i regionalno, BN televizija naravno preuzima, prenosi, boga mi i novi televiziji Herceg Novo. Pa hajte Crnogorci tamo, napadajte tu vašu, sa vaše strane, uskoro treba da se spoji taj autoput do Jadrana, je li tako? Tako je. Nešo, šta je isto važno da shvatimo da nismo mi jedini koridor između istoka i zapada. Postoje neki drugi koridori i da tu malo moramo da se takmičimo da budemo dobri. Mi smo se malo bili opustili pa smo mislili da su Turci prosto, da smo mi bogom dani da Turci prolaze samo kroz Srbiju. Tako da je jako dobro što sada ćemo konačno dobiti ono što zaslužujemo i kamo sreće da smo dobili mnogo ranije. To je trebalo pre 40 godina. Ali dobro, ajte, sad se rađaju neka deca, kada oni budu porasli malo, kada budu recimo u srednjoj školi, ta deca koje sada rađaju, oni će već lagano da se voze do mora autoputem, gde god da krenu. Bilo da krenu ka Sloveniji, bilo da krenu ka Makedoniji, odnosno Grčkoj, ili ka Bugarskoj, ili ka Crnoj Gori. Biće to divno, a pretpostavljam će tada nekako i taj pravac gore ka Rumuniji, ka Vršcu, također da bude gotov, ka Zrenjaninu. I eto nama jedne potpuno nove države, nove, stabilne, razvijene države, kako samo možemo mi, neki koji smo eto iz 50 i neke, da maštamo u ime svih nas i tako dalje. Dobro.